Sutra će na tereni fudbaleri Novog Pazara u 11. kolu Prve lige Srbije sledi gostovanje Metalcu iz Gornjeg Milanovca. Trener Plavih Vladica Petrović kaže da je utakmica protiv Metalca u Gornjem Milanovcu jedno u nizu teških iskušenja, posebno jer neće moći da računa na sve kandidate za najbolji tim. Zbog povreda će izostati standardni štoperi Mirsad Brunčević i Faruk Bihorac. Ovi momci koji će izaći na terenu Milanovcu u jednom verovatno lepom ambijentu da pokažu neke svoje mogućnosti, da daju neki maksimum, da popravimo malo utisak od utakmice sa Javorom. Svi znamo da je teško nadoknaditi neke nedostatke igrača koji u ovom trenutku ne mogu da igraju, ali dobijaju šansu ti igrači koji trenutno nisu bili u prvom planu, da probamo da vidimo da li to od zime može da se računa na njih. Metalac je posle dve uzastopne pobede sedmi na tabeli sa 14 bodova, dok je Novi Pazar, koji je izgubio poslednje 4 utakmice, pred poslednji 15 ima 4 boda. Da probamo da damo neki gol, da nas pogleda neka sreća u tim nekim detaljima igre, da damo gol i da pokušamo da se odbranimo. Znači, takva je liga, slabije kvalitet nego što je bio ranijih godina, tako da očekujemo u svakoj utakmici taj jedan bod koji ćemo da upišemo. A međutim, osnova je svega da probamo da dođemo spremni za utakmicu sa Bečejem i Žarkom, te dve utakmice koje igramo ovde na našem terenu. Metalac i Novi Pazar igraju sutra od 15 sati u Gornjem Milanovcu.